kako nosimo izuzetno veliko nasleđe koje nam je ostavio Nikola Tesla, koji je upravo na Expo-u predstavio svoju naizmeničnu struju. Tako imamo ogromnu odgovornost i zadatak da napravimo ovo predstavljanje Srbije najbolje moguće, savremene, moderne, kreativne i inovativne Srbije. To ćemo učiniti na posebnom paviljonu, kakav će ove godine imati samo 80 od 192 zemlje koje učestvuju na Expo-u. Naš paviljon će imati 2000 kvadratnih metara i bit će rasprostranjen na tri sprata, na tri nivoa. Ceo paviljon bit će pod sloganom Srbija stvara ideje. Inspirisani prošlošću, oblikujemo budućnost. Ovakav koncept smo osmislili s obzirom na to da ćemo se nalaziti u Dubaju, u mestu bajki, lepih priča, ali i vrlo intenzivnog futurizma. Zato ćemo sve ono što Srbija ima da predstavi danas učiniti kroz predstavljanje zapravo naših istorijskih korena još od vinčanskog doba, od 7000 godina pre nove ere, pa sve do naše savremene Srbije i naše vizije budućnosti. Vinčanska kultura bila je za neolitski period ono što je Dubaj za savremeno doba. Izuzetno inovativna i napredna kultura, kultura prvih gradova, prve trgovine, prve organizovane poljoprivrede, prve obrade metala. Upravo to je neka simbolika ovog našeg dela, inspirisani prošlošću, i naš logo je inspirisan upravo tom metalurgijom i tom dinamikom i živošću te kulture i tog društva. Ono što kažemo, oblikujemo budućnost u našem sloganu, upravo se odnosi na inovacije i napredne stvari i one oblasti u kojima smo mi lideri danas. To su oblasti kao što su informacione tehnologije, digitalizacija, e-uprava, kreativnost i druge inovacije, nauka. I tako ćemo pokazati zapravo kako je Srbija danas zemlja prva po stranim direktnim investicijama, među prvima u razvoju informacionih tehnologija, digitalizacije, gaminga, razvoja start-upova i podrške njima i brojnih drugih inovacija u raznim sektorima.